Овој видео и музику направил сам због свих ратних меѓудржавних и унутар државних дешавања по планети. Доле у опису имате список свих тренутних ратова по планети у 2025 години. Сви ми смо људи, надамо се миру за све. Сви делимо ову земљу, чувајмо ја. Ставио сам маску на себе, у очима плави дим, кроз маглу стварности криве, ја сам са полом тим. Dan pored mnoštvo bezimenih senki, kroz svet što gubi svaki trag, nade svuda ratovi, užasi, ubijanja i aucija. Noć je gušća od sudnjeg dana, ludilo vlada svetom bez mira, gde nepravda bere svoj krvavi danak. Umesto da idemo napred, mi zemljani prokleti, idemo ponovo u mračni srednji vek. Se širi, dok civilizacija u pepeo pada, nade nestaju, a zlo se širi i svakog ugla bez milosti vlada. A maska na licu ostaje večno, plavi dim u očima zauvek tamni, svetlosti nema, niti reči utešne, samo senke zla, hladna i opaka. Zemlju crnu i nema ko da mu se odupre. U ovom ponoru bez ijedne zore ostaje samo očaj da nas grli. Престанете се ратовима или чему свими, завршите на трагичен начин. Наш Бог нас nije stvorio da ratujemo među sobom, već i da se međusobno volimo kao braća i sestre u Hristu.